Thank you.
Poštovani gledalci, nadam se da ste uživali bar koliko i ja u ovim zvucima harfe, a sada ćemo vam pružiti priliku i da upoznate mladu umetnicu. Ona je sledeći gost novosadskih razglednica, Andrea Krickovic. Andrea, izvoli. Zdravo i dobrodošli u novosadske razglednice. Dobro večer, hvala. Evo, da otkrijemo gledalcima malu tajnu. Ti ćeš ove godine diplomirati na muzičkoj akademiji u Beogradu, a još uvek nećeš napuniti 18 godina. Jeste, malo sam ubrzala stvari, tako da sad sa 17 godina pohađam četvrtu godinu akademije u Beogradu. Tako da nameravam da diplomiram, znači dok još budem bila maloletna, držim fige samo sebi do juna. Koliko je tu rada i truda potrebna, koliko je taj neki talent? Šta ti misliš? Ti to najbolje znaš u stvari, koliko je rada i truda uložena da bi to ovako uložila? Potrebno je mnogo rada. Međutim, također je tu vrlo presudan i talent. Ne bi se mogla ništa toga postići da to nije kombinacija, da to nije spoj ta dva. E sad, naravno, ni talent nije dovoljno da funkcioniše sam za sebe, tako da, ne znam, ja se trudim da ulažem obu koliko god mogu i do sad se je pokazala uspešno. Ti si se 14 godina upisala muzičku akademiju. Jeste, u Beogradu. Znači, uskoro ćeš diplomirati. Koji su tvoji dalji planovi? Moji dalji planovi? Pa... imam ih mnogo, evo neki osnovni, tako da kažem da nastavim specijalizaciju u inostranstvu. Volila bi da to bude Francuska, ali o tom potom. Onda negde u julu, rekla bi, planiram da idem na kongres harfista na koji sam pozvana, koji se održava u Amsterdamu. Kao jedna od retkih dobila sam priliku da sviram pred profesionalnim sviračima harfe, da dobijem njihove kritike i tako dalje. Ne znam, a sad neki od skorijih planova moram da napomenem ispod, da iskoristim priliku da nazovem, naravno, da pozovem sve ljude koji vole ovakvu vrstu muzike da me čuju, pošto ću 9. februara imati zajednički koncert sa pevačem Markom Kalajanovićem, tako da, eto, pozivam. Da kažem ljudima gde će biti, to je u studiju. U studiju, jesno. Radio Novog Sada, kada će ljudi moći da čuju neki solistički koncert, da li je to u planu? Naravno da jeste. Biće održan, ja mislim, u toku aprila ili makar tada ga planiram. Tako da, to će baš biti organizovano od strane televizije Novi Sad i naravno, biće ljudi obavešteni. Da, u svakom slučaju, znači ljudi će moći da uživaju u ovoj muzici u kojoj smo mi uživali večeras. Hajde reci nam, ovako ti imaš 17 godina, da li uz rad i vežbu, da li imaš vremena za taj neki život, za viđenje sa prijateljima, za izlaske? Imam vremena, zato što mislim da ako se sve dobro isplanira, ostane sasvim dovoljno vremena za sve. Znači, najbitnije je neka ravnoteža da se uspostavi između rada i tako da kažem, slobodnog vremena. I trudim se da koristim što više mogu, znači to slobodno vreme da provodim sa prijateljima i tako dalje, jer bez njih nisam sigurna ni da bih uspela sa ovo nekako. A ti si u stvari živi primer spajanja ljubavi i posla, pretpostavljam. Jeste, ali najbitnije je ta ljubav prema posla, mislim. To što sam toliko zaljubljena, što mi je harfa bila i ostala moja velika, prva, prava ljubav, tako da. Mislim da je to presudno u mom radu. Andrea, hvala ti na učešću novosadskim razglednicama i hvala još jednoj na ovoj divnoj muzici i naravno, držimo, kako si ti rekla, držimo ti fige za dalji uspeh u karijeri. Hvala. Hvala ti još jednom, a poštovani gledalci, mi u narednim minutima govorimo o knjizi. Naime, na konferenciji za novinare u Medije centru najavljen je 3. međunarodni prolećni sajam knjiga.